ste moji glavići? I gde ste moji glavići? Dobrodošli u današnji klip. Danas radimo još jednu reakciju na Čupavog. To je jedan tiktoker koji ima uvod gde svoje fanove zove glavići. Znači lik kaže gde ste moji glavići. Ja sam isključivo zbog te rečenice morao da reagujem na njegovu pesmu koju je izbacio. I ne znam ništa o čoveku. Pogledao sam u par tiktokova, lik samo lip sinkuje ono ko žena. Znači ništa mi nije jasno. To mu je ceo valjda content. Bilo mi je najzanimljivije od svega što kaže svojim fanovima gde ste moji glavići. Tako da ja sam morao ovo da odreagujem. Vi bacite like, share, subscribe i komentar dole obavezno. Napišite mi da vam se sviđa ovakav content. A mi ulazimo u reakciju da vidimo šta nas čeka od Čupavog. Evo ga ljudi, znači ovaj kanal od tog brata Čupavog, da vidimo 27.000 subscribera. I kao što možete vidjeti, pogledao sam u neke klipove da bi malo researchao da vidim što ovaj čovjek radi. I bolje da nisam to radio. Bukvalno, znate koliko je cringe čovjek. To jest, na njega će da se lože ove male klinke, zato što je lik ono lep, koliko sam skapirao. Gejasti mnogo ima neki gej glas. Baš je cringe lik. Ajmo dolazimo u pesmu više da vidimo šta nam pruža Čupavi. Ajmo brate, idemo Čupavi u stvari. Sediš mi na... Evo ga. Okej. Da, evo, znači, odmah moram prokomentarišiti ljudi. Aj, pišite mi u komentarima šta mislite o ovoj gospođi ovde. Znači, skapirao sam da se mnogi lože na nju. Meni je lično 2 od 10. Ako želim da budem dobar, ako sam ustao na desnu nogu, a ne na levu danas. Šta se ljudima sviđa kod ove likuše? M nije lepa, M nije nešto zgodna. Ne znam, brate, kosa, užas. Mislim, skapirao sam da dosta ljudi voli ovako kosu, ali meni je užas ova kosa. Faca, 0, brate. Ako sam ja jedini koji greši ovde, jebi ga, priznaću... Mislim, šta ću priznat, boli mi kurac, ajde tere dalje. Ajmo dalje. Evo ga ovaj, Čupavi. Čupavi, a gledaj što je stavio ovog malog, jeste gledali ovo kad ste bili mali, onaj Čupko, pas onaj. Ćao, ja sam Čupko, veseli sam pas, uvek sam veseo i lajem na svoj glas. Jedan od najjačih crtača ikad. Da. Evo ga. Čujete taj glas? Znači, Boras. Lik kao da ima 13 godina, bez jebanci, znači nikakav hejt, ništa, nego stvarno liči mi na dete od 13 do 15 godina koji još nije mutiralo i sad je u nekom gasu sa ekipom. Čućete tekst kako bude išao posle, znači bože sad čuje. Znači on je sad u gasu sa nekom ekipom i tu neke ribice ima, isto neke klinkice po 13, 15 godina, 14 koje se ono lože na njega i tu ekipar vole da su onako malo u centru pažnje, da imaju, da su to i popularnoj ekipi kao da dobijaju pažnju bukvalno. Baš onako priča za osnovnu školu. Mnogo je cringe. Nisam te ovoliko hejtom čovjeka, ali ne mogu, brate. Znači, nerviraju me ovakve stvari. Ajde dalje. Dobro, gle ovog lika, brate. Belji od sperme. Da, ovo kad sam čuo, brate. Izgledam ko derpe, ali skinut ću ti ribu. Mislim, to je kao fore, jer ga prozivaju da je peder, a kao opet skinut će nekom ribu. Brate, možda mi skineš ribu ako imam 13 godina. Možda skineš punoglavca, bukvalno. Ono, devojko od 12 godina. Vidiš, znaš što je meni, gledaj ovaj debi. Zašto je meni, ne mogu, moram promeniti kadar. Zato što mene nervira. Kako je neko pravi čovek koji postoji i stvarno priča ovako. Ovo što ste čuli sad kako je otpevao, evo slušajte ponovo da vam pustim opet. Slušaj. Ajde skloni se, vidim gori sve. Fore što on stvarno tako priča. Vidio sam ono tiktokove ili klipove neki to. On stvarno tako priča. On se sad probudi i ode u kuhinju, u drevnu sobu, gde god i pita ga mamo, sino, hoćeš da pojedeš nešto? Pa mamo, ne mogu da pojedim ništa, mama, mogu da popim samo kafu. Kako možeš tako da pričaš, bre, jebote, moguće ono. Ja ne mogu na silu, ja sam jedva sad ovo izgovorio. Zar nije lakše samo da kažeš stolica, a ne stolica? Bre, ja ti sjedim na stolici. Ajmo dalje. Ne mogu. Da, bit će milioner za 2 godine. Važi. Dobro. Da, i to je najtužnije svega, verovatno što njemu 100% ono ima pun kurac sponzora, zato što sve je otišlo, brate, u bestraga. A pogledajte ovo što je napisao je, nisam muzičar, ovo je sve sprdnja, sve vas volim. Znači on se odmah tu pravdao kao, znaš, hoće izbaciti pesmu i u slučaju da ispadne sranje pesma, ja ću da budem u fazonu kao, da, ali ja nisam muzičar, brate. Nisam muzičar kao, ovo je sprdnja, ovo je klip, kao ovo je YouTube, druže, šta se kao tripaš. A ako ispadne do jaja, pazi ovo, znači on sad ima 530.000 viewova.
i da je, evo ima 4000 komentara i da je ovde 3800 komentara pozitivno i da svi kažu, brate, koliko je do jaja zapravo pesma, ono, treba se baviš muzikom i to, on bi krenuo polako da izbacuje i još jednu pesmu, pa još jednu i da ih onako nagura 5-6 i da kaže, nisam više tiktoker, ja sam muzičar. To tako ide u današnje vreme. I onda će govori, brate, ja sam pevač, artist, u stvari artist, ja sam artist koji ima nastupe, ja nastupam. Znaš, i on automatski više nije tiktoker, nego je artist. Ajmo dalje. Tiktokeri svi su mi na kari. A šta radiš ti to da ti svi mi budu, ja nisam tiktoker, da ti svi budu na kari? Šta radiš ti to? Uđeš mu na TikTok, mislim sad je banovan valjda koliko sam vidio. Bukvalno sam uzeo pre 15 minuta da mu proveravam TikTok, da vidim šta on radi. Lik bukvalno lip sinkuje. Znači ide pesma, evo, Baka VVS. Speed upovano, 5 sekundi gleda i onako ko žena. Znate ono žene što rade, onako brate, 5 sekundi i to je to. I to je njegov ceo klip i taj klip ode na pun kurac pregleda i on sad kaže, tiktokeri svi su mi na kari kao. A zato što to su današnje generacije, današnje društvo, šta god kako ćemo kažemo, njemu su svi na kari zato što je on samo nagurao preglede. A sad šta on radi? Koga to boli kurac? Kapiraš? On je u fazonu, pa šta tebe zanima, brate, što ja radim lip sinkove, šta god da ja radim. Kad ja, brate, snimim klip i ja dobijem milion, a ti ne možeš nikad ni da sanjaš milion. Ne znam šta da kažem, stvarno. Ja, na primjer, i normalni ljudi više cenimo nekoga ko se onako potrudi ili, makar, evo, i ne mora se potrudi, nego makar bude smešan klip ili nešto bude zanimljivo. Gledao sam reakciju od Luke Silnog na njega. Kaže Luka Silni, meni je gas da on uzme i snimi TikTok 5 sekundi da naroka pola miliona pregleda neko ko se cima, ko se trudi, ko smiše klipovi, to ne može ni da sanja o tim brojkama. Pa što je tu gas, brate, to je tužno, to je tužno. Treba da se ceni nečiji ono trud, rad, edit, bilo šta, razumeš, ideja neka smešna, nego samo lik upali, evo, Kenja sedi na WC šolji, brate, i upali ono, brate, gume troši drift i nešto i to je to. Znači, bolest. Ajmo dalje. Gle ovo je bukvalno moj najveći hate klip. Jebo sam u kevo ovdje. Ovo mi je ljudi hate klip do sada. Svi me nerviraju ovdje. Sve me ovdje nervira. Tako da sve ću komentariti. I ove dušeci ove me nerviraju ovdje. Ove krofne, brate. Pojobih. Slušajte sad. Da li vas ova gospođa asocira na ovcu iz Minecrafta? Ista je ovca iz Minecrafta. Pogledaj, jedno oko desno, jedno oko levo. Ova vuna ovdje na glavi i ovaj teleći pogled. Pogledaj ti zamisli ti odeš na date sa njom ili generalno si s njom negde i on te gleda tako. Ko tele neko, brate? Ne znam. Ko doći da ju daš ono šargarepu da ode da pase, brate? Ne, znači, ne znam. Ne, baš... Ajmo dalje. Ma dao bi bulju, sine, čupavam bi dao bulju, neće. Isto, znaš šta je fora, ja ne znam kakav je ovaj lik, možda on, gotivan lik uživo, brati, sve to, znači ne poznajem ga, neću ja sad da pričam sve negativno njemu, nego ja samo pričam o stvarima koje vidim na YouTube, znači samo o tome pričam, sad možda su oni svi najjači likovi na svetu, ali burez, ne mogu ove stvari, ovo kad sam video, brate, znači nije mi dobro bilo. Bravo. Bravo, brate, idemo, samo gas, samo pare, ništa drugo, ništa ne bitno u životu, samo pare, vrate, što više para, što jači gas. Kako ti zaradio pare, da li se kockaš, varaš ljudi, sve to, koga boli ovo, brate, samo ti da imaš pare, samo roke gas. Nisam neki fashion lik i sve, ali šta je ovaj kajš ovdje, brate, šta je ovo, draž? Ajmo dalje. I kosa od ovog burazera, to isto mora se prokomentariše, znači kosa, kao ovi seljaci iz Shreka 3, ili iz nekog Shreka, ne znam iz koga, onako oni kmetovi što imaju ovakvu glavu, ono ko šlem. Došao ovaj deo, brate. Samo sam se bojao ovog dela. Gledaj ovog goblina, ovog goblinka. Šta je bre ovo? Odakle ga izvukao iz vrtića, jebote? Kao da je pokupio lika iz vrtića su našci od vaspitačice Svetlane, jebote. I rekao joj, buraz, čekaj samo da dovedem ovog malog gremlina da mi snimi jedan deo u pesmi. Biće do jaja, veruj mi, pustite ga, molim vas. I ona kao, važi, može. Uzme ga ovako, evo, pogledaj ga. Uzme ga ovako za pazuh, za miške i stavi ga na ovaj BMW i kaže, aj samo reci u kameru, i gde ste moji glavići? Samo tako reci i to je to, brate. Evo ti 50 dinara i kupi ono krem bananicu. Ne, brate, mili. Još ove akcenati sve, znači kao da je lik iz Novog Sada. Ja moram ovo pustim 5 puta za redom, čekaj.
Kako je njemu palo na pamet? Ovo će da bude dobra ideja. Ovo će da stavimo u klip. Kako je on došao do tog zaključka, brate? Ja ne mogu da verujem. A je ovo dete da kaže i gde ste moji glavići sa najpiskavim glasom na Balkanskom poluostrvu, možda i šire. I bio u fazonu kao, pogledao je to u editu i rekao ovo je do jaja. Meni su ovi ljudi fascinantni, majke. Ajme dalje. Kao je ovaj brat, ba, desi ba to. Ko je sad ovaj u pičku materinu, gde nalaze? Odakle izvlači ove ljude, brate? Ajme dalje. Molim? Kako do jaja kadar, kako je dobro da ostaviš ovo u spotu, brutalno. Da, živ život poput bake, vidimo svi da su, svim ovim današnjim klincima da im je uzor baka i takvi likovi burez. Samo da se prave pare na bilo koji način, da imamo što više para i da ponižavamo druge i to je to, top. Što neče zanima me stvarno ko je pevao ovaj deo kao ženski sve. Ova devojka liči kao da ima bukvalno, ali bukvalno 12-13 godina. Više od toga ne bi dao, bez jebancije. Gang ono 4-3 otprilike, možda i 7-2, vidjet ću. Opa, što je bio da je to ti on. Uff. Ko testeru da si uzao, brate? Da, vama su... Ko je vama na kari, bude, ste bolesni jebote. Na šta je njima na kari? Gaće sa Medvedićem ili Sunđer Bobom im je na kari, ono. Buku to im je tehnički na kari. Bravo. A šta tačno ko može da kopira od ovog lika? Lip sinkovanje koje postoji već godinama. Ko može to da iskopira kad to već svako radi? Pre će biti da je on iskopirao ove žene što to rade. Gledaj ovaj gase. Ludi. I kako je luda. Direktor by Viktor Ignjatović. Vjerojatno neki intelektualac. Joj, brate, ne znam šta da kažem više, šta da odreagujem, na šta da odreagujem. Ženski vokal, evo ga, Comi Kakajev. Comi Kakajev 5000 followera, ničeg nema do jaja. Ajmo ljudi da pređemo na najzanimljiviji video, a to su komentari, da vidimo šta kaže narod na ovaj poduhvat. Evo ga, Novak 99, moj brat 99, ne obaziri se na pozitivne komentare, bukvalno. AR 2024S. Ovo sam stavio na alarm, sad se budim pre alarma. TRAS. Žali Bože 2 minuta slušanja pesme, ali 5 minuta čitanja komentara mi je ulepšu dan. Tako će i meni sada da bude, bukvalno. Jovan Cvetićanin 2779. Hvala Čupavom na ovoj pesmi. Ovo je moja jutarnja motivacija za učenje. Da što pre odem iz države. Kaže najjači deo, verovatno Glavić. Ajmo da vidimo. 3-4 sata. Aha, okej. Da, bukvalno, da. Jedina istina ovoj pesmi koju je rekao je da je derp. Na prvo slušanje onako, drugog nije ni bilo. Ovo je jako unikatna pesma, jedna od retkih koja je bolja bez zvuka. Kristina Košćan 6473. Ovo treba staviti na dark web. Jebote. SVNXMC. Ovaj momak je tipičan primjer da svako može biti pevač u današnje vreme. On je muška pevaljka. Zbog potrošenih 2 minute života treba da se uvede 3 dana žalosti u Srbiji. Bati nije još uvijek mutirao glas, a ovi momci oko njega su kao lobi pun Edgara. Mislio sam da je pesma Luke Silnog završila karijeru, a kad vidim ovo menja mišljenje, veoma kancerogen sadržaj. Fore što se Luka Silni i taj Čupavi druže, stvarno, IRL. I pogledajte 2 pesme koje su njih dvojice izbacili. Znači, to je stvarno tužno. Aj sad da zanemarimo i zajebanciju humor i YouTube i šta god. Očajno je to, brate. Jako je tužno. Znači, ja ne mogu verujem šta se dešava sad. Dođe mi majke me krene da snimam na engleskom. Daj da stavimo ovo Glaviće, znači Glavić mi je pik. Vidi ga. Kakav brat jebote, jebem ga ustava malena. Brate, ovo je bilo naporno za snimiti i stavit ćemo ovdje ovaj kadar. Ljudi, napišite mi molim vas u komentarima šta vi mislite o svemu ovome. Ja sam ostao bez teksta, stvarno ne znam šta da kažem više. Teo sam da snimim ovu reakciju i da vidim da li ću moći da kažem nešto pozitivno i ništa apsolutno nisam rekao. Znači ovo je strašno. Hvala vam na gledanju, bacite like, subscribe, share i ostale stvari i recite mi da li hoćete gledati još neku reakciju na nešto i obavezno mi šaljite neke sugestije na šta da reagujem. Tako da vidimo se ljudi u sljedećem klipu. Pozdrav svim mojim glavićima i ćao moji glavići. Zoveš u kasne sate, tražiš opijate, uljone zovi me jer naler više ne može.